Poštovani gledalci, nastavljamo emisiju Dunavsko popodne. Sa nama danas u studiju dve mlade dame, članice folklornog ansambla Vrteno iz Kisača, Lidija Francisti i Nađa Vrška, najavit će nam manifestaciju koju organizuju za nekoliko dana. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Šta će se to krčkati u nedelju u Kisaču? U nedelju, ovu nedelju 24. jula, folklorni ansambl Vrteno organizuje pasuljijadu, odnosno opasuljivanje, kako smo to nazvali, sa početkom u 10 časova, tako za početak svi ste pozvani pa da dođete da vidite. Ko je zadužen se za organizaciju? Za organizaciju smo zaduženi uglavnom mi koji smo članovi folklornog ansambla. Svaki pojedinac ima svoj zadatak koji treba da ispuni do te nedelje i naravno svi zajedno to radimo. Imamo veliku podršku našeg koreografa pa kao i roditelja naravno. Kako je to da ste došli na ideju da jedan folklorni ansambl, svi ste vi ovako mladi, kako ste došli na ideju da organizujete, ipak je to jedna zahtevna manifestacija? Pa pre nego što smo mi organizovali pasuljadu, postojala pasuljada u Kisaču i to je organizovalo lovačko društvo iz Kisača, pa smo mi u stvari samo preuzeli organizaciju od njih i tako smo u stvari došli do toga. Da li ste već organizovali do sada ovakvu pasuljijadu? Da, organizovali smo prošle godine pasuljijadu i također pokušali smo 2020. ali ta pasuljijada nije bila održana zbog pandemije. Ko sve može učestvovati u takmičenju? Da li postoji prijava ili pravila? Kakva su pravila za sve učesnike? Naravno, mogu da učestvuju svi koji se prijave do određenog datuma. Samim tim možemo da kažemo da do 21. to je do sutra, su prijave. I svi koji vole pasulju da kuvaju, također i degustiraju, su dobrodošli i mogu da se prijave za naše takmičenje. Postoji i pravilo, odnosno da se plaća kotizacija. Da li su se već prijavile ekipe neke do sada? Da, za sada imamo 19 prijavljenih ekipa. Naravno, plaća se kotizacija, a samim tim dobija se pasulj, meso, vezica zeleni i tako dalje. Lep. Hleb, između ostalog. Učesnike, pretpostavljam, da li je to takmičarskog karaktera i da li učesnike očekuju neke vredne nagrade? Da, takmičarskog je karaktera. Imamo sudije koji ocenjuju najbolji pasulj, to su tri iskusna kuvara i jedan član iz folklornog ansambla, to je džoker. Ocenjivaće tri najbolja pasulja i te tri ekipe u stvari dobijaju nagrade. Kako je bilo to prošle godine? Da li je bilo veliko interesovanje? Imamo priliku i da vidimo i snimak iz prošle godine, je li tako? I vidimo da je tu velika gužva, pa kakvi su utisci od prošle godine? Bilo je pre svega naporno dok nije to sve počelo, ali onda kad je počelo, onda je sve to išlo svojim tokom. Svi nosimo kući neke prelepe uspomene i stvarno je bilo lepo. Zadovoljni smo kako je to sve prošlo. Bilo je isto tako dosta ekipa. Umorili smo se, ali se isplatilo. I zato smo odlučili ove godine da organizujemo, jer nam je bilo prošle godine jako lepo. Kažite mi, znači takmičari dobijaju sve što je potrebno. Ostatak to sve donose svoj kotlić i sav pribor donose svoj. Koliko oni imaju vremena da skuvaju pasulj? Počinje u 10 časova i uzorak se donosi u 14 časova. Znači, u stvari svaka ekipa treba da odluči sama kada će početi. Naravno, mogu i u 10 da krenu, a mogu i malo kasnije, zavisi kome koliko vremena treba. Ali tako smo mi odlučili da u stvari ekipe same odlučuju o tome kada će krenuti da kuvaju, ali u 14 časova se daju uzorci i tad počinje u stvari ocenjivanje. Dok se pasulj krčka, šta ste još isplanirali, šta očekuje sve posetioce? Pa svakako će biti pasulj koji krčkamo mi kao folklorni ansambl koji će se prodavati. Biće lubenica kao osveženje i naravno biće i tu slovački bend koji će u stvari svirati da nam svima bude lepo i pre svega zabavno. Da li kuvate i vas dve? I za šta ste još zadužene u toku organizacije? Nas dve ne kuvamo, nas dve ćemo više degustirati nego kuvati. Za kuvanje je ipak zadužen muški deo ekipe našeg folklornog ansambla.
kada komisija odlučuje koji je pasulj najbolji, šta najviše utiče na komisiju, odnosno zbog čega je jedan pasulj najukusniji? Naravno, gleda se naravno prvo ukus, ali i izgled tog pasulja. I kada se sve to kombinuje, odnosno ko dobija najviše bodova, taj i pobeđuje. Da li takmičarske ekipe mogu da koriste neke svoje tajne sastojke ili neke začine koje donose od kuće? Naravno da u stvari mogu da koriste šta oni žele, ali preporučuje se, odnosno trebalo bi da koriste to što dobiju kotizacijom, ali svako dodaju u pasulju šta on hoće. Kakve nagrade očekuju najbolje takmičare? Svakako tri najbolja pasulja dobijaju nagrade, to je svakako pehar, kao uspomena na ovo opasuljivanje, a nagrade su ipak tajna. Da li imate možda i neke sponzore, na koji način, eto, ko vas podržava, na koji način se finansira ovo takmičenje? Pa početak. Na početku smo sami nekako to počeli, nekako sakupili malo nešto i naravno da imamo i sponzore, odnosno tako i sela ljudi. Naprimjer, poklonili su nam rakiju, pa prošle godine su nam poklonili za prvo mesto je bila nagrada Kotlić, tako da i to smo dobili u stvari kao na poklon da bude nagrada. Pa svakako i lovačko društvo nam dosta pomaže što se tiče i prostora i svega, a također i kafete nam isto tako puno pomaže oko svega ostalog. Oko same organizacije i poručivanja i tako dalje. Šta sve jedna organizacija ovako sadrži? Šta vas sve očekuje ovih dana pre nego što započne sva manifestacija? Pa sama organizacija je počela pre oko 2 meseca. Prilike, da. Prvo, rezervisali smo muziku i odredili datum i onda tako redom šta nam je potrebno za prostor, stolovi, suncobrani i tako dalje. Naravno, odlučili smo ko će da ima koju ulogu i šta će da radi. Koliko je članova folklornog ansambla uključeno u organizaciju? 10-15, možda do 15. Kakva je posvećenost, eto, imate iskustvo iz prošle godine, koliko su mladi ovako zainteresovani za kuvanje i za uopšteno za ovakve aktivnosti u Kisaču? Pa uglavnom su više, starija populacija je više zainteresovana za ovo i uglavnom su ekipe sa starijim članovima, ali naravno ima tu i mladih koji uče od tih starijih, a ima i mladih koji je samo mlada ekipa i onda oni tako gledaju okolo kako šta i naravno hoće da nauče da bi oni mogli da učestvuju i u narednim nekim godinama. Da li su to takmičari samo iz Kisača ili iz okolnih sela ili iz Novog Sada? Da li je otvorenog tipa, da li može neko od naših gledalaca da se možda prijavi? Naravno da može, otvorenog je tipa. Uglavnom su učesnici iz Kisača, ali imamo i sada već imamo prijavljene ekipe iz okolnih mesta. Mislim da su za sada dve, ali očekujemo naravno i vaše gledalce da se prijave. Kažite mi, pretpostavljam da kada se završi krčkanje, da to nije kraj zabave, da će potrajati do uveče. Da li je tako isplanirano ili... Pa jeste. Uvek tako bude kad se završi taj oficijalni deo. Svi lijepo sednu, ručkaju i onda ide muzika, zabava, malo svako popije šta hoće i onda se tako družimo. Da. Da li vi kao organizatori učestvujete možda na nekim manifestacijama sličnim u nekim okolnim selima u Vojvodini? Kad se poklopi datum da možemo, naravno da se prijavimo jer mi kao ansambl smo druželjubivi, volimo da se družimo i sva ta veselja volimo, tako da uvek kad god možemo prijavimo se i mi za učešće. Šta se još organizuje sličnog tipa eto, u Kisaču, zbog čega bi možda naši gledaoci mogli da posete Kisač? Pa ovakvog tipa se organizuje, da napomenem, tu ne organizujemo mi kao folklorni ansambl Vretenon, već imaju druga društva ili udruženja. Organizuje se kuvanje kotlića koje je ove godine održano 3. vikenda u junu. Organizuje se kuvanje riblje čorbe, također divljači i sarmijada.
a vi iz Kisača ste poznati po dobroj sarmi. Kada je to, ta sarmijada? Prvog vikenda u septembru, ako se ne varam. Ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju. Nadam se da ćete uspeti da u najboljem redu organizujete opasuljivanje i da naravno da će svi učesnici i takmičari odneti divne iskustva i uspomene sa ove manifestacije. Hvala. Hvala još jednom.